Zapamtite, aspekti Merkura govore o čemu razmišljamo. Koje to stvari u životu težimo da opravdamo, a racionalizujemo? I gde je zapravo smer naše logičke i čulne percepcije? Pokazuje takođe koje oblasti u životu želimo ili možemo da na neki način pragmatično iskoristimo. Znači, ajmo da kažemo nešto o značaju i tehnici tumačenja Merkurovih aspekata. Naravno, odmah da kažem, nije nebitno da li Merkur ima aspekte sa prijatnim, benefičnim Venerom i Jupiterom, što ga opredeljuje da on, kao naš razum, čulna i logička percepcija, teži lepim stvarima, ili pak ima aspekte prema neprijatnim, malefičnim planetima, Marsu i Saturnu, gde će, kažem, kompletna logička, čulna percepcija i način razmišljanja biti okrenuti na onu malo neprijatniju stranu života. Naravno, da fini aspekti ili laki aspekti daju bolje forme razmišljanja, dok kvadrati i opozicije kao teški aspekti daju grublja i teže načine povezivanja, jel' tako? Posebno mesto u značenju Merkurovih aspekata, pošto smo objasnili kako se tumače aspekti, kombinacije Merkura sa Suncem, aspekti Merkura sa Mesecom, jesu kombinacije Merkura i Venere. Zašto? Zato što se radi o telima koja u natalnom horoskopu ne mogu da prave osim dve vrste kombinacija, osim konjunkcije ili sekstila. I pazite sada, veoma je važno da ove dve planete imaju konjunkciju ili sekstil u slici horoskopa, ili barem neke korisne uzajamne recepcije, ako ništa drugo. Zašto je to važno? Zato što je Merkur planeta koja na neki način treba da povezuje Meseca i Veneru, energije koje se međusobno ne prihvataju. Venere koja je sebi ugađanje ili sebičnost, uživanje u sebičnosti, i Meseca koji daje brigu i ljubav za druge. Znači, radi se o raznorodnim potrebama našeg bića, Venera, Mesec. I veoma je bitno da Merkur na neki način korespondira između Meseca i Venere. Razumite to u najširem smislu reči. Jer će to na neki način povezati ove dve suprotstavljene osobine i više od toga dati im praktično, pragmatičnu perspektivu. Naravno da aspekti Merkura i Venere govore o zavodljivoj strani našeg uma, o sposobnosti da povezujemo lepo i korisno. Aspekti Merkura prema Jupiteru razvijaju talente za biznis, ljubav prema učenju, prema putovanjima i tako dalje, bogatstvu materijalnom i duhovnom. No nije isto da li su fini aspekti sekstila i trigona prema Jupiteru ili pak teški aspekti kvadrata i opozicije. Kaže, ako su fini i laki aspekti Merkura i Jupitera, osoba više voli znanje i duhovnost. A ako su teški aspekti, osoba više naginje novcu. To je, recimo, pravilo. Što se tiče aspekata Merkura prema Saturnu i Marsu, koje su malefične planete, naravno daje vrlo zanimljiv intelekt i način razmišljanja. Posebno je dobro ukoliko se radi o finim aspektima, znači lakim aspektima trigona i sekstila, pa će, recimo, Merkur u kombinaciji sa Marsom dati moć da se transformiše tuđi način razmišljanja, da se eliminiše sve što je pogrešno, patetično, afirmativna kritika itd. itd. Ili, recimo, fini aspekti Merkura prema Saturnu, da je jedan intelekt izdržljive, sadržane, osposobljen da se bavi teškim studijama, sa godinama sve jače i jače, osposobljen da izučava tradiciju, prošlost. Jedan vrlo slika vrlo disciplinovanog uma. Međutim, stvar se pogoršava ukoliko su teški aspekti koji povezuju Merkura sa malefičnim planetama. Recimo, sa Marsom to je čista destrukcija. To je jedna kritika koja nije afirmativna, koja samo ruši.
neodgovorno ruši. Dok recimo Merkur u kvadratu sa Saturnom je takođe jedna rušilačka energija koja daje ozbiljne probleme na relacijama mlađi, stari, na relacijama šef, službenik i tako dalje i tako dalje. Recimo u mladosti osoba ima problem sa tradicijom i prostacima. U starijim godinama neprihvaćena je od mlađih osoba, ima probleme sa advokatima, u trgovinama i tako dalje i tako dalje.